Miloš Vučević, mandatar za sastav nove vlade. Đilas SSP se zalaže da u neformalni savez opozicije uđe u SDS i Dveri, mediji i nestala devojčica Danka Ilić na bodiga za šer. NUNS obeležio 30 godina od osnivanja. Uprkos teškim vremenima, postoje mladi novinari koji žele časno da rade. Ovo su samo neki od naslova koje analiziramo sa Biljanom Maletin iz Ženske platforme za razvoj Srbije i sa Tamarom Filipović-Stevanović, generalnom sekretarkom NUNS-a. Dobro jutro i, drage gošće, dobro mi došlo ovog jutra kada se sat vremena kraće spavalo, tako da znate da cenimo i poštujemo vaš trud i napor. Bolje vas naše. Hvala na pozivu. I krećemo odmah sa glavnim temama negde ovoga jutra i glavnom informacijom iz prethodnog dana. N1 donosi vest. Miloš Vučević, mandatar za sastav nove vlade. Naime, Miloš Vučević, predsednik Srpske napredne stranke, bit će mandatar za sastav nove vlade, objavio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić juče putem društvenih mreža u opticaju. Podsećam, bili su i Siniša Mali i Marko Đurić. I sad ja ne znam da li vas je iznenadila ova informacija da će upravo gospodin Vučević biti kandidat zapravo da je mandatar za sastav nove vlade. On je bio u tom užem krugu ljudi o kojima se razgovaralo, pored Siniše Malo i još nekoliko kadrova, bio je to užem krugu koji je bilo pitanje ko će od njih u stvari da bude odabran. Tako da ne bih rekla da je iznenađenje. Ali je to zanimljivo da je on na kraju mandatar. Ja se slažem sa svim jučerašnjim procenama koje sam videla da je u smislu neke stvarne političke moći, uticaja, stvarnog vođenja vlade, to je potpuno sve jedno, zato što on je mandatar, ali Vučić će da odredi ko će da budu svi drugi ministri. Tu nema nikakve dileme, nema on tu nikakvu stvarnu moć. Pitanje je samo kako će izgledati politički život u Srbiji. Sa imenovanjem Mane Brnabić na mesto predsjednice Skupštine, dakle, nastavlja se to pravljanje kaljuge i blata, jer ona je zapravo i kao premijerka služila da samo brani predsjednika i stvarala je neverovatnu, strašnu atmosferu, u stvari političku. I ja mislim da ćemo sad imati dva. Imaćemo Janu Brnabić u parlamentu i sad ovog čoveka kao premijera. Tako da mislim da će se politički život, da će nastati srozavanje. Eto to mislim i da je to zapravo poruka. Nema odustajanja, oni drže tu svoju mašineriju, nastavit će da rade isto što su radili do sada. Ništa se neće promeniti. Sada, kažu Tamara da je negde sistemom eliminacije bilo jasno da će Vučević biti mandatar, jer podsjetimo snimak, telefonski razgovor Siniše Malog, kako se sređuje novac za Crvenu zvezdu, ako ne grešim, onda pre toga je bila fotografija Marka Đurića, sastanak zapravo sa Milanom Radojičićem i da je tim sistemom eliminacije se stiglo do ovog imena. I sada li se slažete sa Biljanom ili mislite da će gospodin Vučević se drugačije pokazati na mestu premijera u odnosu na svoju prethodnicu? Pa znate što, ja mislim da će on možda čak biti i radikalniji. Zato što vi ako pogledate sad ko su bili druga dvojica koji su bili u opticaju, znalo se negde da će Vučević, a zašto? Pa mislim, to je čovek koji je od početka u radikalima. I trebalo je da se pošalje neka poruka da idemo sada mnogo jače, grublje i bez ikakvih pravila. Ja moram da podsjetim isto da su i Vučić i Vučević, znači intenzivno zapravo učestvuju u ovoj kampanji protiv naših kolega i koleginice Ane Lalić i Dinka Gruhonjića. Znači obojica su imali potrebu da se izjasne o tome i da osude i da opet ponovo pomenu laž da je Dinko Gruhonjić rekao da je ponosan na svoje ime koje nosi po Dinku Šakiću. Tako da zapravo s novinarske tačke gledišta mi možemo da očekujemo samo još goru situaciju i jedan taj odbijajući i grublji stav prema novinarima, novo targetiranje i opet zastrašivanje novinara i novinari koji su kritički orijentisani, koji pokušavaju i rade svoj posao profesionalno, oni će biti, ja mislim, ugroženiji nego što su bili do sada. Jer, bez obzira što je Ana Brnabić dosta bila ovako pričljiva, brbljiva i isto prema novinarima bila dosta nekorektna, ja mislim da će Vučević otići korak dalje.
tako mi deluje. Nadamo se da nisam u pravu. I sad ono što je takođe Birodi uradio, on je pozvao Vučevića da podnese i ostavku na mesto predsednika Srpske napredne stranke ili da ustupi mesto mandatara nekom drugom. Setimo se, Tomislav Nikolić je to prvi uradio, onda to uradio i Aleksandar Vučić, do duše posle 10 godina više. Posle mnogo, mnogo tih odlaganja. I sada, da li očekujete da će i Vučević to učiniti u nekom narednom vremenu, primjer posle formiranja vlade, ili ništa od toga, će biti obećanja da će se to uraditi ili da će se prolongirati? I šta uopšte to znači? Da, ja prvo da se složim sa svim što je Tamara izgovorila. Mislim da nas čekaju teži dani. Videlo se juče da je, juče ili prekjuče, Šešelj pročitao ljude koji su imena i prezimena, ljudi koji su bili na toj listi podrške Dinku Gruhonjiću, kako se zove, tako da mislim da će to targetiranje da se nastavi. Ovo da li će biti ostavki ili ne, zavisi od toga da li će to njima da koristi ili neće da koristi. Ako oni krenu dalje upravljanje tog pokreta, pa sad iz nešto toga neku političku korist izvuku, onda se može dogoditi da Vučević podnese ostavku, pa da eto pokažu da su demokratični i tako dalje. Ako nemaju vremena za to, ako im to ne koristi, to se sigurno neće dogoditi. To da se drže prava ili principa, to se sigurno desiti neće. I sad ono što pomenuli ste nekada premijerku, sada predsednicu Skupštine, ono što nas očekuje sutra jeste taj kolegijum u Skupštini Republike Srbije i govorimo sad upravo o tim političkim dešavanjima koja su pred nama. Dragan Đilas kaže SSP se zalaže da u neformalni savez opozicije uđe u SDS i Dveri, prenosi portal Nove. Predsednik stranke Slobode i Pravde izjavio da koalicija Srbija protiv nasilja sarađuje sa koalicijom Nade i da ljudima iz inicijative Proglas i da u tom neformalnom savezu žele da vide i socijaldemokratsku stranku Borisa Tadića i pokret Dveri. Sada, kako gledate, Tamara, na ovaj poziv koji je upućen sada i Tadiću i pokretu Dveri, pa Boško Obradović, duše Boško Obradović sad koncentrisan na lokalnu politiku u Čačku? Pa ja mislim da to je logično negde da idemo, da opozicija želi da napravi jedan front koji je protiv teža poziciji. I da su im verovatno istraživanja pokazalo da jedino u slučaju da se ujedine, oni mogu da ostvare neki značajniji rezultat. Tako da to negde je logično i očekivalo se. Sad kako će se oni kasnije rasporediti i da li je to koalicija... Da li je trebalo ovo da se ranije dođe od toga grupisanja svih opozicijnih stranaka? Pa ne znam da li, mislim da, o tome je trebalo da razmišljaju pre nego što su izašli na izbore 17. decembra. Ali, kažem, to su te političke procene, igre, kombinatorika. Ja bih se više osvrnula na ovaj deo gde Đilas priča o medijima i na koji način zapravo mediji i regulatorno telo za elektronske medije ima uticaje na izbornu volju u našoj zemlji. Regulatorno telo, iako smo mi usvojili ove nove zakone početkom novembra 2023. gde smo ojačali tu i funkciju i nezavisnost i transparentnost regulatornog tela, mi smo opet došli u situaciju da usvajamo neke papire i tako ih i oni koji treba da ih primenjuju i shvataju kao jedan papir koji može ili ne mora da znači ništa. Regulatorno telo za elektronske medije, ja volim da kažem, je sada mrtvije nego što je ikada bilo pre donošenja ovog zakona, gde smo mi svi očekivali kao nešto će se ipak desiti, pokrenuti sa mrtve tačke, međutim ne. I to nama govori zapravo da mi u ovoj zemlji vladavina prava ne postoji. Zakoni postoje, ali se ne primenjuju i toliko je prisutno ta nebriga, odnosno ta nonšalantnost prema tom pravnom okviru, da je to prosto začuđujuće. Znači, vi kad razgovarate sa nekim ko dolazi iz iole pravne države, kada pričate šta sve piše u vašim zakonima, oni kažu, pa dobro, ali kako onda ovakva situacija? Kako uspete da dođete do ovog? Zakoni postoje, samo ih treba poštovati. Da li to znači da vi uopšte niste optimista kada je reč o tome da će se nešto promeniti do 2. juna kada je reč o medijima? Ja nisam optimista zato što nekoliko puta smo bili u tim situacijama da nešto možemo da uradimo, a propustimo priliku.
Ako se neki pritisak s polja malo pojača, možda postoji neka šansa. Ja ću vam, mislim, sećate se izbora, mislim da su to bili 2022. kada su se televizije otvorile bukvalno nekih 30 dana pre izbora. I opozicija je već ostvarila neki rezultat. Zamislite vi sad kad biste imali godinu dana nekog uravnoteženog izveštavanja i jednakog pristupa svih strana u društvu, ne samo političkih opcija, nego prosto... Da, ne, sad to ću da baš kažem nešto. Često samo govorimo o političarima, političkim opcijama, zaboravimo. Sad, pre nego što Biljana i sa vama se dotaknem ove teme, vidite li za nekoga još mesto u ovom savezu, širokom, neformalnom savezu na koji poziva ovaj predsjednik SSP-a? Da, ja mislim da je potreban širok savez, ne samo iz političkih stranaka i građanskih pokreta koji dolaze iz manjih sredina, kako se zove, imate u Kraljevu lokalni front, Bravo u Novom Sadu i tako dalje, i niču pokreti, to je stvarno dobra vest za Srbiju, da se građani organizuju. Mislim da je široka koalicija potrebna da bi se izborili kakvi takvi izborni uslovi, dakle da moraju svi da stanu i da kažu da izveštavaju. Videli smo da je na prethodnim izborima potrebno jako mnogo resursa da vi skupite sve te nepravilnosti i da to i dan danas traje, da se i dalje izveštavi šta se dešava u Maloj Krsni, evo šta se dešava u Čačku, gde se dešava, non-stop stižu informacije. Za to su stvarno potrebni resursi i potrebno je da različite stranke i partije zapravo, bez obzira na njihove međusobne razlike, stanu oko toga da su izborni uslovi nešto oko čega se ne pregovara. Da, a da su sad upravo trenutak ti lokalni izbori, beogradski izbori, kada te teme od državnog značaja nisu u glavnom fokusu, već su tu lokalne. Tako je, nego to kako ljudi, nego kako ljudi žive. Dakle, ovde se nije pitanje da ste vi za Kosovo ili protiv, ili nezavisnost, ili ne znam koje nacionalno pitanje je veliko pitanje, nego je pitanje kako ljudi u toj lokalnoj zajednici žive i jeste odlična prilika za saradnju i za udruživanje. Na eventualno novima, za koje verujem da će biti ponovo republičkim nacionalnim izborima, bit će pitanje ko će u koje kolone i kako. Ali sada, za ovo, izboriti lokalne uslove, saradnja je zaista neophodna. I građani su to na kraju krajeva i nagradili na izborima prošlog decembra. I sad vidimo volju, ali vidite li i snagu da to opozicija sprovede u delo? Znate što, svaka saradnja je jako teška. Mislim da tu postoji jedno nerealno očekivanje da će to da ide preko noći. Mi kod kuća svojih, kad treba se dogovorimo gde ćemo na more, to nije lako da se dogovorimo. Zaista, a kamoli kad imate tako široke koalicije, različite ljude, različite interese, tako dalje, uverenja. Tako da moram da priznam da sam ja bila velika optimistkinja i da su već ovi prethodni izbori u decembru i sama koalicija Srbije protiv nasilja za mene su bili veliki rezultati, veći nego što sam očekivala, zato što i sama učestvujem u različitim dogovorima i saradnjama u civilnom sektoru i znam koliko je to teško i čak i kad verujete u iste stvari. Tako da saradnja sigurno neće biti laka, sigurno će biti zapinjana, bit će dosta toga, ali ja mislim da postoji volja i da postoji opredeljenje jasno da se ide u saradnju i mislim to jako dobro. Koliko često zaboravim upravo što je sad rekla Biljana, svaka saradnja je teška. O da. Čini mi se da sad to kad ste izgovorili naglas da zapravo to negde podrazumevamo. I sada postoje ti mediji, birački spiskovi, brojni su uslovi koji treba da se sprovedu u delo do 2. juna i ukoliko ne dođe do sprovođenja ovih uslova, negde počinje polako da se pominje i taj bojkot. Vidite li uopšte bojkot kao neku opciju? Pa ja da vam kažem, ne znam, nisam u politici, pa ne znam da li je to, verovatno je moguće, ali pretpostavljam da bi to isto naišlo na neku osudu ove međunarodne zajednice koja je dosta uložila. Ali na kakvu reakciju birača je naišla ta odluka? S obzirom, to je izbori 17. decembra, pa sad vrlo verovatno 2. juna, pa ponovo na jesene lokalne izbore. Pa zavisi na koje birače mislite. Neki verovatno smatraju da je to suvišno, a postoji ali ova druga opcija koja smatra da je to neophodno. Tako da pretpostavljam da bi to opet, ne znam, da bi bojkot verovatno oslabio opet taj glasački potencijal u našem društvu. Nisam sigurna, ali tako mi negde deluje. Mada, opet s druge strane, ako ne postoje izborni uslovi, da li je zaista onda pametno izlaziti na nove izbore? Ja mislim da mogu da se poboljšaju ti uslovi, da postoji prostor za to.
Što se tiče medija, postoji vrlo jednostavno, recimo, rešenje da se smeni savet REM-a, pošto već imamo tu, u novom zakonu piše da u roku od godinu dana taj savet treba da se smeni i da se izabere novi. Znači, vi ako budete imali neke kredibilne ljude u savetu REM-a, vi možete medijsku sliku Srbije, barem što se tiče elektronskih medija, da unapredite u vrlo kratkom roku. Postoji mogućnost, evo, konstituisan je parlament, znači u parlamentu takođe može da se pokrene inicijativa za smenu saveta REM-a, zato što oni ne obavljaju svoju funkciju u skladu sa zakonom, možemo slobodno da kažemo da zloupotrebljavaju zapravo svoju funkciju, tako da postoji, sad smo, evo, sutra je 1. april, znači jeste malo, odnosno jeste kratak period, ali postoji način da se barem ti medijski uslovi negde za nijansu poprave. Znači, neće biti dovoljno, ali ipak može biti nešto. Može biti nešto. Očekujete li bar u nekom procentu da se nešto promeni nakon sutrašnjeg kolegijuma? Da zapravo zaista počne nekakva vrsta dijaloga? Ne, ne očekujem. Ne očekujem ništa što je... Mislim, očekujem nekako da sve bude po površini, kratkoročno. To smo već videli. Već smo imali nekakve pregovore oko izbornih uslova kad je opozicija već jednom bojkotovala. Imali smo tu i kako učesnike u pregovorima sa strane. Ja očekujem tu nekakvu šminku, uslovno rečeno. To je neki pokušaj, zato što postoji snažan pritisak međunarodnih organizacija, svi izveštaji koji govore da smo, evo, indeks novinarski je opao, svi indeksi padaju, da smo prosto jedna nedemokratska zemlja, hibridna demokratija još uvek, ali pitanje dokle ćemo i tako da se zovemo. Dakle, pritisak je dosta veliki, mi ne možemo da zaustavimo evropsku integraciju u zemlji, bilo bi stvarno strašno za sve nas. Tako da, i za samu vlast, pogubno i za samu vlast. Tako da, ja mislim, neka šminka se može dogoditi, ali suštinski oni ne mogu da se promene. To je ta mašinerija, to je tako da... I da li onda opozicija treba da izađe na predstojeće izbore sa šminkom ili bez? Ja mislim, to je jako teška odluka. Uopšte nije jednostavna i ja da sam u njihovim cipelama u ovom momentu ne bih mogla da donesem tu odluku. Ja mislim da je ova strategija oko Beograda bila dobra strategija. Dakle, ušli smo u izbore i onda smo nakon izbora pokazali kako je izborna volja pokradena. I meni se čini da to sad zavisi od toga koliko je opozicija sa sve građanskim pokretima jaka, u kojoj sredini, u Novom Sadu sigurno, ima šanse da dobije i da napravi ozbiljan rezultat. Ima delova Srbije u kojima gotovo da i nema opozicije. To je isto veliki izazov, zato što su neke lokalne sredine su doslovce SNS logori, nema ničega zaista. Jako je teško. Tako da mislim da nije jednostavno doneti odluku i onda praviti strategiju kako dalje. Mislim da je dobro sve vreme voditi paralelne bitke kao što se sada dešava. Jedna je bitka za medije, druga je bitka za izborne uslove, civilno društvo non-stop izveštava šta se dešava. Dakle, vidite da se na više frontova pritiska prosto da se stvari promene i verujem da će to dugoročno dati rezultate. Ali preko noći, jednom voljom Ane Brnabić i tako dalje, ne, treba nam još mnogo borbi. E, sad imamo koliko nam još treba kada je reč o izveštavanju u kriznim situacijama i to je negde tema pred temu o 30. rođendanu NUNS-a. Naime, Vreme donosi tekst, mediji, nestala devojčica Danka Ilić, na bodi ga za šer je upravo naslov teksta Jovane Gligorijević i verujem da je većina vas videla izveštavanje televizije gde su se čuli komentari iz studija, upravo to na bodiga za šer, krajnje neprimereni i trenutku i temi koje se izveštava. I sad imamo taj primer, imamo primer svih nas koji smo izveštavali i na kabelskim televizijama i na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Kako su se pokazali mediji kada je reč o ovom slučaju koji, nažalost, još uvek nije stigao do epiloga? Pa kao i obično, kad god je neka takva krizna situacija i kad se dešava nešto što jeste od javnog interesa, a u pitanju su deca i neke nesretne slučajevi, naši mediji podbace. Neki to urade iz neznanja, zato što, evo, recimo, ovaj Amber Alert je nešto što je uvedeno sada i prvi put se pokreće u medijima
i postoji neka debata unutar same zajednice na koji način onda zaštititi posle privatnost deteta koje je već znači, izloženo u javnosti i od mislim, u interesu je jeli, deteta i javnosti da se otkrije identitet, slika, svi detalji. Da, i negde u preporuka da kada se sve prođe, da se sve tako, to povuče. Tako, jeste, sa... i to bi trebalo. Sad ćemo vidjeti kako će se to desiti. Ja ću vas podsjetiti, odnosno ne znam da li ove šira javno zna, ali trenutno je trenutno se dešava izmena kodeksa novinara Srbije upravo i zbog ovih nekih razloga i koje, jeli, veštačke inteligencije koje nam donosi, jel, jedan potpuno novi koncept u medije i radna grupa je završila svoj posao. Taj kodeks će biti u javnoj raspravi. Ovom prilikom pozivam sve da se uključe, da vide šta znači novinarski kodeks, šta to piše, kako treba da se izveštava određenim temama. Između ostalog i ovo je jedna od stvari koja će biti bolje definisana i upravo bit će date preporuke kako mediji treba da se ponašaju u slučajevima kada se pokrene ovaj Amber Alert. Mi smo, ja kažem, postoje greške koje se prave iz neznanja, ali u ovakvim slučajevima mislim da su ti mediji u manjini i ako se napravi neka greška, ti mediji se trude da to isprave odmah nakon toga. A postoji jedan veliki deo medijske scene Srbije, čija je uređivačka politika zasnovana na kršenju kodeksa, taj gospodin koji vodi televiziju Novine Informer je jednom prilikom je izjavio javno da je kodeks u stvari nešto za budale i mi to vidimo iz njegove uređivačke politike da on zaista to misli. Novinari i novinarke koji rade u tom mediju očigledno prate tu uređivačku politiku i to je strašno. Ali to nije samo kršenje etičkog kodeksa. Ja mislim da ovde, sada kada pogledate ove tekstove, da tu postoji mnogo posla za tužilaštvo. Znači, mi ne vidimo da institucije reaguju. Savez za štampu će možda da osudi nekoga, odnosno komisija za žalbe. To će ostati na name and shame nivou, ali njih to ne dotiče. S druge strane, imamo situaciju zapravo da mi svi našim novcima, građanskim novcima, finansiramo te medije. Intenzivno. Znači, pogledajte neke istraživanja o projektnom sufinansiranju, koliko novca je recimo dobio Informer, koliko Alo, koliko Srpski telegraf u poslednjih par godina. I to je samo ono što mi možemo da pratimo kroz projektno sufinansiranje, jer ti podaci su donekle ipak transparentni i novinari mogu da dođu do tih podataka. Imamo druge izvore finansiranja, opet državne, gde mi ne možemo uopšte da uhvatimo trag, tipa ugovori o poslovno-tehničkoj saradnji, direktni ugovori, gde mi zapravo ne možemo, jer institucije neće da nam daju te podatke, ne možemo ni da saznamo koliko zapravo našeg novca ide za ovakvu vrstu izveštavanja. I to je strašno. Znači, mi građani finansiramo ovakvu vrstu izveštavanja. Ali reći će, na primjer, sada neko Biljana, pa takvi smo mi građani, ukoliko uzmemo i pogledamo komentare na društvenim mrežama i kakve se sve tu teorije razvijaju. Nažalost, neretko ti komentari posluže kao inspiracija za određene tekstove. Kako ste vi ispratili sve načine izveštavanja upravo o ovom strašnom slučaju iz Bora, tačnije iz Banjskog polja? Kažem, još uvek nema epiloga. Negde su i šture informacije koje dolaze iz MUP-a, s obzirom na to da je negde na prvom mestu, koliko smo svi shvatili, najvažnija ta istraga, pa negde i imamo razumevanje za sve to. Ja prvo da izgovorim, nismo takvi građani. I mi stvarno ne zaslužujemo ni ovakve medije, ni tabloide, ni ovakvu vlast. Naprotiv, većina ljudi je, kao i ja, iz raznih svojih identiteta, ja iz roditeljskog, smo svi bili zabrinuti i šokirani. To je nekako vest koja vam je toliko teška da ne možete nekad ni da čitate takve stvari kao posle Ribnikara. I, nažalost, posle te velike tragedije koje smo imali prošle godine, videlo se u stvari i u protestima i broj ljudi koji izašlo na ulice se videlo u stvari da nismo takvi, da mi svi želimo... Da ne trebamo da generalizujemo. Apsolutno nikako. U svakom društvu postoje takvi ljudi koji će to da rade i da prave takve komentare, ali to ne znači da smo mi takvi. Ja mislim, naprotiv, kad gledam sve pobune i gde ljudi izlaze i šta žele, mi svi želimo zapravo drugačije i želimo da živimo u drugačijem društvu. Ovo je sve strašno što se dogodilo sa ovom devojčicom i ovo tek medijsko izveštavanje koje je potpuno
kako bih rekla, stvara nekakvu prvo sliku u javnosti groznu, u kojoj je nekako to lešinarenje, to je tabloidi strašno, a onda ometa istragu sve vreme. Mi ne znamo šta se u stvari dešava, mi nemamo prave informacije, nema umirenja javnosti, nego ima stalno uznemirenja. Ali mislim da je zapravo najveći problem to što nemate pravnu državu. Možda imate kodeks novinarski, ali dogod imate povlašćene koji mogu da rade šta god hoće, kako hoće, kad hoće, zato što su direktno finansirani od vlasti, zato što su direktna perjanica vlasti, mi prosto ne znamo kako da to zaustavimo. Mi smo imali pokušaj, naše ženske organizacije su puno radile sa tim tabloidima, pokušavajući da od njih traže da drugačije izveštavaju kada dođe do ubistva žene, dođe do femicida. I onda oni naprave neki mali kompromis. Evo nećemo baš, oni imaju da izraz lešinarimo do koske, nećemo tako da pišemo, ali onda vi vidite u istim novinama, kao ima mali blaži tekst kad se desilo to ubistvo žene, ali već na sledećoj strani je napad na opozicionu političarku ili novinarku, koja u tom trenutku nešto govori ili neku ženu iz javnog života. Tako da zapravo se to nasilje ne smanjuje i oni su veliki proizvođači nasilja i stvarno je ozbiljan problem u zemlji sa njim. I hajde da završimo ovaj razgovor s jednim sjajnim jubilejom. Pa sad vidimo šta se za tih 30 godina izdešavalo. Naime, pre 4 dana, ukoliko ne grešim, 27. marta, 26. ovaj nuncije obeležio 30. rođendan uz poruku: uprkos teškim vremenima postoje mladi novinari koji žele časno da rade. Hajmo kamera sa optimizmom. Koliko ima mesta zapravo? Da li uopšte ima i koliko ima mesta nakon 30 godina nunca za optimizam? Pa ako pogledate sada izveštaje, onda nema. Odnosno, zapravo menjalo se tokom tih 30 godina, ali bilo je uglavnom borbeno. Znači, NUNS je nastao 1994. godine za vreme krvavih ratova u bivšoj Jugoslaviji i tada je postojala jedna snaga, znači časnih ljudi, profesionalnih ljudi koji nisu želeli da budu deo te propagandne mašinerije. Jer u svim konfliktima mediji imaju jako veliku ulogu i zaista moraju biti svesni svoje uloge. Ne znam ko je to rekao, ali kažu da je u Srbiji, odnosno ne u Srbiji, u bivšoj Jugoslaviji, prvi metak ispaljen iz medija, a ne iz puške. I mi moramo biti svesni naše odgovornosti i moći kada je u pitanju javno mnjenje, da ih opredelimo na jednu ili na drugu stranu. Bilo je jako teško tih 90-ih godina, onda smo došli na neki manji predah nakon demokratskih promjena, ali ni tada nije bilo jednostavno, zato što nijedna vlast ne želi da pusti medije da oni rade slobodno, nezavisno, profesionalno i tako dalje. Uvek imate tu potrebu da ih zadržite za sebe i da oni rade u vašem interesu, ali upravo zbog toga se razlikuju profesionalni i nezavisni mediji od onih koji su skloni da podlegnu pritisku i da izveštavaju jednom ili da izveštavaju zapravo u nekim partikularnim interesima, a ne u javnom interesu. Od 2014. godine, evo sad smo 24. mi beležimo opet 10 godina intenzivnog pada slobode medija, tako da kažem, uglavnom je borba, sve vreme je borba, nema odustajanja i dalje postoje profesionalni novinari koji zaista žele da rade u interesu javnosti i dogod to postoji, NUNS će se za to zalagati. Ovo je tek prvih 30 godina. Pa to, eto ga sad, kako, borba neprestana. Neprestana, ali zna se zašto je. I cilj je vrlo jasno. Postoje mladi novinari koji žele časno da rade svoj posao. Hvala najlepše na ovom razgovoru ovog jutra. Proletelo je vreme u vašem društvu. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu i što ste nedeljno jutro proveli uz ekipu Pokreni se.